Svima nam je teško zbog ove dve utakmice što smo odigrali tamo i ovdje. Mislim da smo mnogo bolje mogli i da nismo pokazali naše pravo lice. Ali imamo sad ove dve druge utakmice protiv Omonije da pokažemo da ovo nije naše pravo lice i da dokažemo svima i nama da smo mnogo bolja ekipa i da ćemo moći da se borimo i za ulazak u Evropu i za trofeje ove godine. Neću da se bavim nekom stručnom analizom zato što to nije moj posao, ali pod A prošli smo, pod B prilično dve čudne utakmice, znači stalno nam je imputiran da imamo problem sa efikasnošću, dali smo 7 golova, imali smo granitnu odbranu, primili smo 6 golova, mislim, potpuno utakmice koje su imali neki čudan tok. Ono što je najbitnije je da smo prošli dalje, ono što je sigurno da niko od nas ni u jednog trenutka ne sumnjamo u ovu generaciju igrača. Mislim, mi još uvek smo začuđeni kako se cela ta grupa aklimatizovala na Zvezdu, ako se uzme obzir da su tek zimus došli u Zvezdu. Znate vrlo dobro da nekim igračima treba dosta vremena se aklimatizuje, a oni su se za nepuna 3 meseca aklimatizovali i uzeli su trofeje. Nekima je ovo prvi put izlazak u Evropu, prvi put ozbiljnije evropske utakmice, prema tome, sve su to faktori o kojima treba razmišljati. Mi u njih verujemo. Mi verujemo da mi nemamo šta da izgubimo protiv Omonije, da ćemo s hrabro izaći na Omoniju i da, evo, ja ću biti dovoljno bezobrazan da kažem da ja verujem da ćemo mi proći Omoniju. Skoro sigurno u to. I apsolutno verujem u njih. I to je moje mišljenje. Molim vas, nemojte to da imputirate kao stav kluba, ali ja vam kažem, mene ste pitali lično kakav je moj lični stav. Ja mislim da je ova ekipa koja može dobiti Omoniju i možda čak i neke mnogo jače ekipe od Omonije. Samo kad su pravi, kad su grupa i ok, preležali su dečije bolesti ove dve utakmice, čuli su i oni i mi poruku sa tribine, sve jasno, znači šta mora se uradi u četvrtak. Nema tu mnogo sad razmišljanja, mora se skupimo i cela nedelja da guljajemo, što kažu Rusi, prema tome to je to, nema mnogo filozofije. Ali smo napravili preduslove da sezona počne kako treba. I što je Robi rekao, imali smo te blackoute, crne mrlje, kad bi se oni izdvojili iz tih naše dve utakmice, mi smo pokazali i dosta toga novog i dosta toga dobrog. To je moje lično mišljenje. A da li smo spremni da preuzimamo odgovornost? Pa normalno. Svi su treba da budu spremni. Predsednik i generalni sekretar i šef stručnog štaba i članovi uprave, svi moraju da preuzimaju odgovornost ako ekipi ne ide. Samo mora se onda će se sesti naći način na koji će se ti problemi rešavati. Znači, mi smo ovde da radimo. Mi smo rekli da ćemo se boriti maksimalno za kontinuitet svake vrste. Od igračkog kadra, što smo uradili, sačuvali smo većinu igrača u ovom prelaznom roku, trenerskog kadra, a zatim toga i kadra upravljanja. Znači, ljudi su platili kartu, došli su na stadion i jednostavno izrazili su u tom trenutku neko svoje nezadovoljstvo. To je bilo njihovo pravo, demokratija država. Meni je samo nejasno kada se zviždi od 3. minuta. To je jedino diskutabilno kako kad pričamo o tribinama i juče. Znači, vrlo jasno se čuli zviždu se od 3. minuta. Sad, ja lično sumnjam da su to pravi zvezdani navijači ti. A ovo ostalo što su vikali na 3-2, 3-3 za protivnika, ljudi su s punim pravom bili nezadovoljni kako smo igrali i jednostavno poslali su opomenu. Njihovo pravo. Znači, ništa tu nije sporno. Znači, platili su ljudi u ulaznicu, sad dali u takvim izlivima emocija ima i toga da jednostavno ko u starom Rimu, kada je u državi loše stanje, onda narodu daje hleba i igara, pa dođu na stadion i to je jedino mesto da mogu se prazne emocije. Pa dobro, to je naš posao. Znači, fudbal pripada u entertainment biznis, ali tako, u biznis zabave. Prema tome, ljudi, mi juče nismo zabavili naše igrače, možda jesmo prvi 20 minuta. Ali dobro, to je fudbal. Dali smo 7 golova. Kad pogledate sportski sa strane, utakmica je bila zanimljiva, zar ne?
Bilo je 6 golova, nažalost primili smo mi ta 3 koje nismo trebali primiti, ali dobro. Čudne golove smo primali, barem to je moj lični utisak, mislim. Čovjek pogodio se 16 metara u rašli glavom, mislim. Koliko se to često puta desi, ali nema veze. Znači da ti konkretno odgovorim na ta pitanje, smo na stadionu, čuli smo, mislim, nepoštena su neka pisanja pojedinih medija, znači samo ću vam reći jednu stvar, uopšte ne nameru branim nikoga. Znači, mi smo ovde sedeli do 1 sat noću, prema tome, pričali utakmice, ne da, znači, pokušali da analiziramo neke stvari, kao što uvek radimo. Tako da, konstatacija je da je Vlada Lukić otišao posle 3-2, nisu fair, to je u najmanju ruku je laž. Znači, potpomenjam zato što Vlada Lukić nije takav čovjek, da bi otišao i ostavio svoj brod, brate, bez kapetana. Prema tome, može svako misli njemu šta god hoće, ali znam njegov karakter i to nije u redu. Samo to. I imam kritiku. Inače, danas sve što ste napisali, svi vi, kapa dole. To je tako. Videli ste isto ono što sam ja vidio. Pitanje je da li će posle povika biti određenih konsultacija i sastanaka u klubu i bilo kakve reakcije od strane kluba zvanično? Pa naša reakcija je bila, smo bili jutros na treningu i gledali trening. Znači, ljudi moraju shvatiti, mi ovde u Zvezdi malo možda drugčije funkcionišemo i funkcionišemo kao tim. Svi smo jedan tim. Znači, ako sam rekao da verujemo u svakog igrača pojedinačnog, onog 26. na Robijevom spisku, sigurno da verujemo i u treneru i njegov stručni štab. Kao što verujemo u nas, u sve ovo što radimo 3 godine. Tako da jednostavno ne delimo se. Kao i svaka porodica imamo svoje srećne trenutke, imamo svoje loše trenutke, ali uopšte ne pokušam da budem demagog, ali stvarno ne, pa nećemo da, nismo izgubili utakmicu ljudi, šta je, u čemu je problem? Prošli smo dalje. Možda nismo prošli na najlepši mogući način, kako, druga stvar, ja ću biti potpuno otvoren, mnogo mi sebi dajemo za pravo da podcenjujemo fudbal u Evropi, u raznim državama. Beloruska reprezentacija na olimpijskim igrama, naša nije, tačka. Beloruske omladinske reprezentacije redovno učestvuju na takmičenjima, na raznim kupovima i dobro su plasirane. Prema tome, ne time ne pravdam da je, ne znam, nastao neki bauk, ali kažem, jednostavno, prošli smo dalje. Ekipa koja je došla sa priprema nedavno, nažalost, zbog koeficijenta počinjemo da igramo u Evropu kada se svi normalni drugi kupaju. Evo sad gledamo po Americi, su na turnejama, zabavljaju se, mi igramo takmičarske utakmice. Naši igrači nemaju više od 2 nedelje pauze. To je ogroman stres na organizam, dizati, spuštati, dizati formu. Znači, ovo je nama za sve nas nauka i dobro su nam došle ove 2 utakmice. Za mnoge stvari da pre svega stručni štab uoči šta valja, šta ne valja. Neki igrači su više spremni, neki igrači su manje spremni, neki igrači bolje reaguju na kraći odmor, neki slabije reaguju. Imali smo bazične pripreme na Rogli, koje nisu tako davno prošle. Još uvek se dosta toga radi, evo Mićko ću vam reći, na trčanju i na fizičkoj spremni paralelno, jer ne možemo sada prekinemo, jer će se to posle odraziti na takmičenje u prvenstvu. Znači, to su te realne poteškoće koje mi imamo. Znači, to nije opravdanje nikako. Ali ono što najbitnije, Zvezda je prošla u drugo kolo, dali smo 7 golova, super, primili smo 6 golova, možda i 7. To i tamo u Belorusiji, to ne valja nikako. To su stvari za analizu. A to ću raditi ljudi čiji je to posao. Sigurno nećemo raditi Lukić i ja tada.